Ljudi, hello, dobrodošli u novi vlog. Sad idemo do sobe, napunimo telefone. Ovo, dobro više. Onda idemo da šetamo. Vidite moju kombinaciju. Tako da, bukvalno sve vlogove ću vam kačiti. Idemo do 400.000! Au. Ideš i ti do 200. Au. 300. Tako da pratite sve. Otvori vrata. Room tour sam već snimala. I ljudi, presvukli smo se i spremili za snimanje. Inače, 2 ujutro je. Ko će sada snima nego mi? Jer smo podneli svetlo za snimanje. Jako je, kažem, Srahinje, daj da slikamo gde smo, da se ne izgubimo, pošto idemo ovde da lutamo. Kao što sam rekla, u 2 ujutro. Smo se fotkali i napravili brutalne videe. I pošto nisam... Ti ne znate šta je on. Nisam nosila masku dok sam pravila video, naravno, na ulici. Zosila nas je policija. Ali dobro smo prošli, pošto su ovde mnogo pozitivni i normalni ljudi. Sad idemo na plažu. Pose!